Čia svima, dobrodošli u moj novi video. Danas su sa mnom tu Teodora. Ćao svima. Iva. Ćao. I Olga. Ćao. I u današnjem videu odlučili smo da vam snimamo Q&A. Ja sam vam postavila da mi postavljate pitanja na storiju, na Instagramu i na zajednici. I sad ćemo mi odgovarati na ta pitanja. Pa da, naravno, ali moramo da uzmemo nešto da gričamo. I da, da naravno, to ću sad slažemo ovde i pitat ćemo. Ajde, sipajte sok ovaj. Ajde. Možda je najbolje da ja počnem sa odgovorima. Dobro, ajde. Ajde, sad je pravilno. I prelazimo na prvo pitanje. Prvo pitanje je po čemu se razlikujete, a po čemu ste slične? Pa razlikujemo se po tome što treniramo po interesovanjima. Naprimjer, ja idem u školu, bavim se plesom, Teodora trenira judo. Imamo različite interesovanja. Sve svemu ja, evo recimo, moje interesovanje, ja pokazujem interesovanje prema glumi i folkloru, evo, ja prema judo, skroz različito. Dobro, idemo drugo pitanje, omiljene youtuberke. Pa Kiki. Ja hvala. Meni su omiljene, ne znam, možda Jana Dačević i Katarina Perunić, i Ština i Valentina su mi omiljene, od njih poznajem i one su mi baš drage. Jana Dačević mi je prije dok sam bila mlađa bila omiljena youtuberka, obožavala sam nje, tako da je. Ja i sad ne gledam YouTube toliko, ali volim da gledam klip i kada stignem, zato što mi je drugarica podržim. Hvala. Ja na YouTube samo slušam muziku i gledam klip i nemam omiljene. Moja omiljena strana YouTube da jeste. Ha? Vi kao gledaš klip? Mi niko ne sluša. Ona je Madeline Pat, ali ona nije odavde. Pa dobro. Da, osim. Bitno da je Kiki na prvom mjestu. Sad da budete kad porastete? Balerina. To je glumica. Ja ću sigurno biti cover, potrudit ću se. Onda ćemo kod tebe da dolazi. Da, no. Ali će imati svoj restoran. Sigurno. Imaću više. O, pa super. Ja želim da se bavim muzikom, da završim muzičku akademiju i želim nastavim da se bavim YouTube-om, Instagramom. E, a ima da te pitam, hoćeš ti nama da središ karte za poljša? E. Da, naravno. Naravno. Ide jedno nezgodno pitanje, a to je koja je najljubomornija? Ne, nego i Olga. Ne, Teodora! Nisam ja! Pa jeste, ne znam. Možda smo sve ljubomorni. Sve smo sve ljubomorni, nego stoji to. Nema toho. Pazite sad sljedeće pitanje. Da li imate dečka? Da, naravno sve. Iva! A nije trebalo da kažem. Nemamo. Idemo dalje. Sljedeće pitanje je koja vam je omiljena boja? Ne, boje mi lepo stoje. Kako boja brese? To je najveća boja koju sam ti vidio. Meni je žuta. Meni su mroze ljubičaste i plave. Ja malo da čitam. Ovako. Sljedeće pitanje je koji predmet u školi najviše volite, a koji najmanje? Najviše volim tehničko likovno srpski. Ja najviše volim tehničko, fizičko i likovno. A koji najmanje volite? Ja geografiju. Fiziku. I ovdje. Ja najviše volim istoriju i geografiju, a najviše mrzim biologiju, znači ne mogu sad. Ja isto najmanje volim biologiju, a najviše volim fiziku. E sad ja malo. Koju srednju školu ćemo upisati? Ja ću baletsku. Ja ću muzičku. Ja ću ekonomsku. Ugostiteljsku. E sad je ovo pitanje samo za mene. Kako si upoznala Tinu i Valentinu i Badrijanu? Sa Tinom i Valentinom sam se upoznala prošle godine, imate video na mom YouTube kanalu, tako da možete ga pogledati. A sa Barbijanom sam se upoznala na Banquetu Festu i u kontaktu smo i dalje. Sljedeće pitanje je omiljeno jelo. Meni je sarma. I boranija. Meni je hrana zmeka. Kineska hrana. I treba da se zdravo hranimo. Domaće, sve domaće. Ja volim brzo dana. Srpsko. Ja ne mogu sad. Mislim, obožavam voće, ali to se baš i ne računa kao. No, mnogo ono povrće. Jelo, jelo se ne računa kao. Dobro, voli suši da jede. Da. Molim. Suši. Koliko imate godina? Sve imamo 14. Ne, ti dobro ima 13. Ali punim uskoro 14. februara. Da, samo se zna, oko nas u Srbiji se sa 14 godina idu u Atina. Tako je. Da. E, sljedeće pitanje je koji vam je najlepši provod bio do sada? Ja, oko Đorđa na rođendan. Da, oko Đorđa. Da, oko Đorđa najbolje. Oko Đorđa.
Как это мама сегодня? Я приеду на прошлый бокалец. Ты знала, что она любила наиболее кронку Джорджа? Потому что я пила наиболее хлопа. Я знаю, я не скажу все. Когда она поеда, то она сири испадна на купатит. Мы смо то ели за 2 минуты, смо све поели, оне палачинки, после, все то было так предивно. Я мислим, да, смо грачим Koliko si visoka? Pa nas tri smo visoke sve 160. Da, ja sam 167, zadnji put kad sam se merila. Ma sad sigurno 170. Da, da, 100%. Ajde, ustanemo nas tri pored nje. Ajde. Da te vidim. Jo! Ja sam ne mrzim. Ja sam se najela. Bože, kako sam visoka. Ljudi, ja sam vama kao mama. E, ti stani ovamo, znači, morate lepo da se brinete o sebi i da čistite za sobom. Znači, morate ono, da budete i fine i pristojne i da čistite za sobom. Imate još neke životinje za kućnog ljubimca. Da. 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 Koju? Pa, mislim, ja već imam 2 papagaja, ali sigurno bih volila da kupim zeca. Ja imam psa i mačku i nisam razmišljala o novom ljubimcu, tako da ostavim. Ja bih volila da kupim još jednog papagaja. Ja nemam ništa, ja bih volila da imam mačku ili hrčaka. Pa što nemaš mačku? Ne da mi mama. Pa ne govori, pa brate. Pa ne, da, teško to za održavanje u stanu. Kao ne, ne odgovor, pa znaš. Ne govorit ćemo nas ti. Vaši? Ne govorit ćemo mi. Ne govorit ćemo svi. Da. E sad ide jedno interesantno pitanje, da li ste ikada izneverili jedna drugu? E pa ovako, ja vas dve nisam nikad izneverila, ali sam se sa Teodorom posvađala zbog gluposti, to jeste oko sjaja za usta. Kako oko sjaja za usta? Pa lepo, to je nešto, nema veze, svakako nije bitno. Kako ja ne znam za to? Da, bukvalno ja se ne sjećam, kad je to bilo? Ne znam, pri par mjeseci. Ja znam, sjećam se jednog perioda kad se niste družile. Pa ne, nije, bilo je nedelju dana. To je bilo ono kada smo izašle nas tri negde, pa... Da, kad ste išli do neka. Sjećam se, pa niste vas dve nešto pričali. Da, da, da. Ja, bože, pa kakve gluposti smo mi posvađali, nismo pričali nedelju dana. Da, da. Ono, kako je to svađa, stvarno? Nemojte to da radite, znači, ono, ne bih preporučio vam. Glupo je. Jako. Svađa ti se zbog sjaja za usne. Da. Da je prvo, a šta zadnje što primetiš na ljudima? Evo, ako ja prvo primetim tetovažu kod neke osobe, ako nema tetovažu, onda ništa, ja to ne volim iskreno, onda posle tetovaže primetim ponašanje i karakter. Ja prvo kod osobe primetim stav, znači ako, ja kad vidim osobu i ako ona meni ne izgleda nekako, ne privlačno, ne zanimljivo, nije, ne, ništa, ne, neće mi se poznati s tom osobom, onda posle toga dolazi izgled i svašta nešto drugo. Ja prvo što primetim jeste izraz lica i da li je osoba nasmejana ili onako smorena ili tako, uglavnom da li je onako vesela. Ja prvo primetim ponašanje i izgled, zato što to se prvo primećuje kada upoznaš neku osobu, ali kao, nakon što ju upoznam, nema nijedna stvar koja mi se najmanje sviđa kod osobe, zato što ako me zanima, onda ću se družiti sa njom, ali ne ono, neću ni pokušati da se poznam. E, pazite sada, kojom životinjom biste opisali drugaricu? Ja mogu ja, molim, molim, ti imam ideju. Znači, Iva bi bila panda. Dobro, dobro. Kiki bi bila koala. A Teodora bi bila kengur. E sad ja ovako, sad ću ja vas izanaliziram. Olga, si mi neka, pa lisica, može da bude lisica. Lisica. Kiki, si mi, ne znam. Možda flamingo neki, da ti sve rodi, pa da ti rodi, da su flaminga gore. Sve, a ti si te mora, ne znam, ris možda. Olga je lak. Iva, ne znam, pudla, možda. Može. Teodora, vuk. Ja da vas opišem. Ajaj. Za Olgu bih rekla, ajde, može panter. Hvala. Iva, za tebe ću reći, može lajki. Da. Može za tebe Bambi. Molim. Bela. Da, jesi, jesi, definitivno najbolji. Slaka, ja volim. Ja, vi kako da. Kako ja da vam kažem da mi date više ovaj smoki, bre? Dajte mi više da jedem. Koji je tvoj razred? Nas tri, Teodora, Olga i ja idemo u isti razred, Iva i Olga s nama. Da. Iva, kako ti je vezna? Kako da spijemo? Sljedeće pitanje je da li ćeš praviti meetup? Naravno, svi ćemo da dođemo tamo. Svi ja dođete. Naravno. Vi ste državi živali.
Pa ne znam, ja bih nekako živela u Srbiji, ali bih dosta putovala i ako bi mi se stvorila neka prilika, ja bih otišla iskreno. Mm. Ja se izvinjam. Ja bih živela ovde kao, ali ako bih već mogla da biram, živela bi ili u Rusiji ili u Španiji. Meni bi nekako baza uvijek bila u Srbiji, ali bi proputovala sve o svetu otprilike, zato što volim da putujem. Ja bih iskreno volila da kao obiđem Rusiju i Francusku, to su mi neke baš lepe, ono. A estetik zemlje. Znači, samo bi se ja selila. Samo zamišljam onako stojim u nekom kafiću i gledam Eiffelovu tore. Da, ili prelepo. U Rusiji onako pada sneg i samo šetam ulicama. Da. I ljudi, to je bilo sve za ovaj video. Žao mi je što nismo uspeli da odgovorimo na sva pitanja. Izvinjavam se ljudima koji su postavili pitanja, a nismo uspeli da odgovorimo na njih zato što ih je bilo stvarno mnogo. I na Instagramu i na zajednici smo čitali pitanja. Tako da bi to bilo sve za ovaj video. Vi ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!